Oprostili smo se od Siniše Mihajlovića, znamo da će uspomena na njega živeti večno. Možemo li da čujemo po čemu ćete ga i vi pamtiti? Pa, znate kako, postoje ljudi koji su neotuđivi deo vašeg života. I ne samo svakoga od nas pojedinačno, nego i čitavog našeg naroda i naše države. U tom smislu ćemo ga pamtiti po svemu što je značio za nas, koliko je radosti doneo, ne samo Crvenoj zvezdi i reprezentaciji, nego i čitavom našem narodu, koliko je bio motivacioni faktor za teške trenutke, ne samo u sportu, nego i u, nažalost, i u tim političkim turbulencijama u tom nestabilnom i teškom vremenu, počeo od ratova 90. godina, bombardovanja Srbije i Jugoslavije. Tako da, prosto ne mogu da poverujem u to da je ova vest istinita, jer to je potpuno nespojivo sa svim onim što je on za nas značio. Imao sam lično prilike da ga upoznam, da vidim koliko je cenjen u svetu, da vidim koliko su ga svi voleli, i baš zato je zaista ispravno i ono što vidim ovde na Marakani, da Mihajlović ide u večnost. Čitav svet oprašta se od Siniše Mihajlovića. Koliko je vama bilo teško da pronađete te reči za poslednji pozdrav? Pa eto, upravo sam sada, i dok sam se upisivao u knjigu žalosti, upravo to i napisao. Velika mi je čast što sam ga poznavao, što sam ga voleo, što smo se družili, i mislim da je to jedan veliki gubitak za sve nas. I danas kad sam pogledao ovaj film koji ste pripremili, kratak, istina, o tome šta je, kakve je sve golove postigao iz tih čuvenih njegovih slobodnih udaraca, način na koji se on radovao, način na koji je davao podršku i klubu i reprezentaciji i našem narodu u celini, pokazao kakav je veliki čovjek bio. Tako da, na nama je samo da žalimo što više nije fizički sa nama, ali siguran sam da to što je uradio da će ostaviti neizbrisiv trag.